Plešimo zajedno. Plešimo zajedno. Plešimo zajedno. Može! Bravo! Akord. Ajde probamo. Ajde probamo, ne znam kako ćeš ti me efektivno. Šta? Uz još jedno iznenađenje. Karte u preprodaji uz još jedno iznenađenje. Idemo tako, brate, da ne gubimo vreme. Što da dođeš iza ovoga? Zato što mi je bolje da mi je direktno u karticu, razumiješ, da ne prolazim kroz nikakve dodatne alternative. I opet sam nešto zbrzao, improvizacionog u pičku materiju. Improvizacija. Da, kaži slog po slog. To, bukvalno ga se riči. Da, bukvalno. Ne, sam ga se riči da bi... Improvizacionog. Hoćemo još jedan, a? Da, definitivno. Sad čekaj da vidimo da lepo izgovori ovo. Improvizacionog. Da, zajebano, ako kreneš još da razmišljaš. Ćao, ja sam Marko Milosavljević, bog Improvizacionog tehna, Žak, nam dolazi u Beograd u Depo magazinu 1. aprila. Pored njega nastupit ćemo MKDSL i ja uz još jedno iznenađenje. Karte u preprodaji. Ovo je Fred. A što ima crn repić? Da, samo repić. Repić i njuška, tačno mu. Da, ljubavi. Vidite kaba, sloboda! Lišavanje slobode. Zatvor! Ćao, bebo. Ćao! Pavo ima, brate, džukca ovog Denija koji je bio do jaja. Koji je bio komšija. Znači, dođeš, otvori on stoji ispred vrata, ti mu otvoriš vrata, on sačeka s tobom lift, ti otvoriš lift, Deni uđe, ti mu pozoveš sprat, brate, Pavovu, otvoriš vrata, on ode. Zagrebe, oni mu otvore. Komšija, baš komšija bio. Ne znam da li nisam se vozio s njim u liftu, ja mislim. Ili jesam. A čeka neko vreme, i ako nema nikoga, onda ode sam peške. Znači, pazi koliki je genijalac, brate. I onda ja pogledam onog glupog Kikija malo i kao, brate. Ja se pod drvećem. Jer, znate da su ovo moje drveće, mislim znate, znamo što ostavimo o tome, ali Ali gledalci ne znaju, pošto nismo pustili taj vlog. Koji vlog? Pa taj gde si ti objašnjavao da su... A ja sam to objašnjavao. Jesi? Stvarno? kao što ste gledali, pa ti izaberi. Komplikovane su ti fore. Bijele. Ne znam da većinu vremena ne znam da li ih Maja konta. Majo, da li razumeš? Znači, ajde ponovi. Znači, Čekaj, bila je... Evo da je problem. Kao što ste gledali, u vlogu koji nismo pustili ono što je Deki lovio ove Pokemone. Kako zove, tu smo stigli Maritovu priču kako je on u stvari, kako su njegove šnice. Pa super, sad idemo, pošto je sad noć i ništa se ne vidi, imamo lep snimak preko dana. Pa ti nisi znala da drvo raste iz semena, brate. Halo! What the fuck? Halo! da li je to istina? Ne, to njegova... Samo nemoj na kraju da bude drop mic. Da. Mic drop. Ne. Da, bitno da znaš sada, ko te je naučio da drveće raste iz semena? Znači... Evo jedan hint.
znam da drveće raste iz semena. Sad. Ali nismo pričali o tome, pričali smo o tome da kad sadiš, hoćeš uzmeš sadnicu koja je već znači nećeš uzeti i zasaditi seme, brate, nego ćeš kupiti sadnicu i Zašto? drvo. Ja sam 3 drveta zasadio tamo iz semena. Koje drveto? Šljivcigu, šljivcigu i šljivcigu. Šta ti više To je treba u životu? praktično korov. Šta ti neđer? Praktično korov. Ovo ti deluje kao korov, Pa jer... ne mislim nego zato što je samoniklo i ne treba mu... Pa nije sam moniklo, ja sam mu ono dosta Pričali o pomogao. voću, brate, ja sam samo rekla da je, uzmeš kupiš sadnicu. Šljivciga je voće. Actually. Ali divlje. Pa brate, smiriš ga u stomaku. I ti si nekad divljao. Završio tako što je rekao. Kao što ste gledali. Da, tako je. I rekao je, izaberi koji ti odgovara. Znači, pokušao je da kaže svaki mogući slog ili da ja mogu posle u postu da isečem zvuk i da ispadne Kao što ćete gledali. ili Kao što ste gledali. jako je komplikovana fora. Aj, ali super, ti si sad razložio dok da gledam ti, Čemu je fora? Onako je, tehnička je. Tehnička je fora, slaba. Da, slaba tehnička. I sad smo je razložili. On je meni dao sve opcije. Čekaj. Like ako je dobro fora, hard ako je loša. Ali kako ćeš na a? Šta? Obećava. Met. Je ovo ćirilica ili latinica? Ne znam, evo, imamo još jednom da pogledamo. Ovo na svetu, Kako ćeš na YouTube-u? Na YouTube-u nema like i kako se zove? Share kao. Ne može share. Ne, može like i dislike. Znači like ako je dobra fora, dislike ako je loša Može. fora. Ili da ostavimo... Ali mislim da je bolku. Brate, nešto psi. Znaj, hoće da vas zarobi. Evo ga, vidi ga. Izgleda ko svaki zvuka je cipela. O, nemoj nam uvoli pola. Beži, ako želiš slobodu, beži. Ako je... Zvalo ga skaze kola. Plešimo zajedno. Plešimo zajedno. Hoćeš ja da snimam? Majok. A znam što će Dobro je ovo. njegova ako dođemo kući. Pošto nećemo Mission Impossible, idemo da nađemo ličnu kartu koju je Maja negde zaturila usput. Zaturila. Treba nam Mission Possible, a to je ako obrnemo unazad Mission Impossible Team. Da. Kako Tarara, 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 tarara. Ararar, ararar, ararar. Loša je dobro ta tema. Snimam. Arar, ararar. Aha, ima i to arar na kraju. Na početku. Slušaj. Čekaj, nisam uhvatio, to je početak. Ararat, ararar, ararar, ararar. Rarar. Jel pravimo? Smo ovde prošli ili smo vuda prošli? Ajde. Timovi su se razdvojili. Da. Ali drama. Našli su. I ovo je bila jako kratka misija. Mission Impossible. Mission Impossible. Slušaj, pobedonosnu pesmu Mission Possible. Joši, super.
Jel to snima? Snima, da daj. Mission Impossible.